evo ovo koliko smo tu 26 dana, ne volim da pitam druge da mi daju cigare i tako neke stvari koje mi trebaju. I onda se sam sa sobom borim, znaš. Kako si mi... Damiro, reci mi. Daću ti jednu šansu. Da. Odaj mi neke tajne, a ja ću te valjano častiti. Mogu malo da razmislim. Nemaš puno vremena. Tajne se uvek drže u rukavu. Pa mogu ti reći nešto u vezi Vanje? Da čujem. Pa znaš kako, ne znam da li to mogu nazvati tajnom. Nemojte preslušavati, idi tamo. Preslušavaju. Pravim se tu malo glup, ali nije mi sve jedno jer mi je bila drugarica. A i da budem iskren, prijalo mi je njeno društvo. Jednostavno mi je žao što se veže sa ovim Grujom i mislim da joj to ne treba. A u jednom momentu kada smo bili u krevetu, sa drugim riječima mi je rekla da jednostavno Gruja zna šta radi, a i ona da dobro zna šta radi. Mislim da tu postoji nešto više nego samo prijateljstvo. Da ne ispane sad cinkaroš, ali to je to. Između koga postoji više nego prijateljstvo? Gruja i Vanja. Koliko si siguran? Pa siguran sam 100%. 100% sam siguran, zato što mi je ona mimikom očima govorila da znaju oboje šta rade. Zato sam se ja nervirao, drugi misle da sam ja ljubomoran i tako dalje, ali nisam stvarno ljubomoran. Jeste da mi je prijalo njeno društvo, bio mi je jednostavno lakši boravak kada sam bio sa Vanjom. Šetali smo tu, bili smo skupa, pravili smo da jedemo skupa, bili smo u budžetu skupa i nije mi jednostavno. Nije mi jednostavno bilo sve jedno. Jednostavno, taj prekid našeg prijateljstva jednostavno me, kako bi objasnio, poremetio. A iskreno žao mi je da ovo radi sama sebi. 99% sam siguran da postoji nešto između nje i Gruje. Ne bi mi mimikom te neke stvari u krevetu kada sam spavao pored nje govorila s drugim riječima da i ona i on znaju šta rade. Damiro, da li imaš još neku tajnu? Jao, Bože. Pa eto to, da mi je se sviđala Vanja od samog početka. Ja to nisam nikad priznao, jest mi se sviđala. Ja mislim da je to tajna. To sam čuo, pitam za još neku. Ne znam, stvarno drvenca šta da ti kažem. Vjeruj mi da sam nekako sav poremećen, sav sam nekom svom svijetu sad, trenutno, ne znam šta bi ti mogao da kažem. Bilo bi možda lakše da odradim neki zadatak zanimljiv pa da me nagradiš ako si za to. I spreman sam ako treba ne znam šta, eto, šta god bi mi rekao, ja bi to odradio. Damiro. Ja. Ja ću te i za ovo nagraditi. Dobro, hvala ti puno drvenca.
Kupi kod kapije i čekaj svoju nagradu. Hvala ti puno i drago mi je što si me pozvao. Nismo se dugo čuli. Hvala tebi što si iskren sa mnom. Jesam, jesam 100% iskren i uvijek ću biti. Hvala. Hvala Damiro. Hvala, prijatno. Vidimo se. Ćao.